prebao Denisa Stojića. Mene Ravi zarmetli, zovne ja u Bojema, napadnem ovoga, kako se zove ovoga, Mekića. Pa mi će čovjek prijetio, kad ti si mrtav zapam. Ja se fol šliknam, šta ću ja zviki šliknat, bova? Šta ću ja zviki šliknat, šta, ne razumijem. Šliknam da ja čovjek, da ima 40 godina koji ima zatrag, se ja njemu šliknam, ljudi, to je normalno ljudi, bova, to normalno. To nije normalno ljudi, bova. Zamaramo ljude, ovo fakat nije priča. Vidi ovo. Ali meni se danas pokrenulo kad mi je djetetu prišao i djetetu mi počeo ispirat mozak. Ježi bolan, to je strahota, strahota. Priđeš si mu Benjo, priđeš si mom djetetu, zatvorčite čovječe, zatvorčite. Ti misliš da sam ja najtanja karika žena sama s djetetom? Pa da možeš upast u kuću kad hoćeš. Pa hajde, Jarane, dođi. Ja se samo dragog Boga bojim. A ti sve što si rekao, pa ti se popšao sam na sebe. Ne treba ti dalje. Još moj djete tu govoriš, da kad ti je moj djete rekao, ja znam ko ti je ubio babu. Dobro, ali ne trebaš, kaže, to pričat. Ma pričat će, bolan, istina se mora pričat. Ti ako je ne smiješ pričat, to je tvoj problem, ja smijem. I ja smijem kad bi poginuo, evo sad ove, ne večeras, evo sad ove sekunde. To je istina, ljudi, da znate da je istina i nema, tad ću ja bolam skretat, sad imam ja skretat, šta? Nek svak donese svoje zdo, ja sam učesnik toga, ja sam ranjen, evo ovdje, u srce, evo ovdje. Ja sam ranjen, ja u tom problemu, ja, već šitar da ne pričam, nudli pare, ja ću pričat. Jer ja o tom čovjeku pričam sve najbolje, da je narodni heroj, da je čovjek bio, da ne postoji. Da meni neko kaže da sam ja bio nečiji, ja sam nekog odlačio, dovlačio. Pa nije mi ni to problem, ljudi dragi, meni ni to nije problem, već ja nisam taj. Ja sam tog čovjeka volio stvarno, iskreno, dao svom djetu ime, jer ja nisam tipa da bi ja to uradio, da čovjeka nisam respektovo volio poštovo. Nisam ta tipa, za iz kojeg razloga, nema ga. Šta? Nema ga. Mam ja svog oca. Mene otac bio neći čovjek u ratu sara. Mam ja sebe bola. Mene degradirat. Ja sam ovo, ja sam imao najviše pucnjava u ovom gradu. Zna ovaj čitav grad. Već u mene bilo malo dijete, sad je narastu. Pa sam ja se malo vamo, malo tamo. Pa sam gledao ovo, pa gledao ono. Sve zbog svoje djece. Već ne mogu, boli me, vidim, gledam onaj, gledam ove laži, gledam ovo, gledam, ja u to život uložio, falsifikuje se sve, rad, moja borba, ja sam se borio, nisam se zapare borio tu ljudi, protiv šiptara, ovo je ozbiljan rad. Najjeftiniji rad, nije to ovo ovdje, postoji se, pa pucketaju tamo neđe, nešto. Da policija prati, ne prati ljudi, ja ne govorim, ja pričam, mislim, evo ja sam...